Com školu i korona. Sada ste veliki i u školu krećete, uz nove probleme koje srećete. Tu se pojavila i ona, ta grozna korona. Oh, hoće li pandemija ispuniti svoj zli plan? Ako uspe, niko neće biti siguran. Ali vi ste pametni i sve znate kako da se čuvate i nju da pobedite. Svakog jutra, pre polaska u školu, roditelj ima jednu veoma važnu rolu. Obavezna neka bude tura, da se tada meri temperatura. U školi mi ruke peremo, a kad učiteljica kaže mi maske stavimo, nek se virus u iščekivanju prži. Ti distancu u redu drži. Nek istina bude jasna ko rosa, ne drži masku ispod nosa. Ima još jedan važan fakat, ne stavljaj masku na lakat. Maska treba da stoji na licu, a da ne krasi podlakticu. Na svakom odmoru stiže za higijenu policija, vaše vredne tetkice i totalna dezinfekcija. Uvedene su i nove mere, obavezno otkovavanje za sunđere. Stigla je i vest za novčanik manje mučna, ipak ne mora troslojina, može i maska pamučna. Učite vreme i držite mere da ovu situaciju sredimo, da više tu koronu zajedno pobedimo.